Milena Kulić zbog svoje kilaže željela je jako dugo da operiše želudac i izgleda da je napokon i ostvarila svoj san. Jako mnogo puta letela za Istanbul pa je vraćena nazad zbog loših nalaza. Ovoga puta sve je prošlo u najboljem mogućem redu i Milena Kulić je napokon i uradila operaciju želca. Ona se i oglasila jutros na Instagramu pa otkrila je i detalje. Nekoliko sati nakon intervencije oglasio se i Bebica, pa je i napisao: "Bebica moja odlično završila operaciju. Hvala svima koji pitate i podržavate nas." Stajalo je u objavi koju je i podijelio Bebica na društvenoj mreži Instagram. Milena Kulić završila je operaciju i ostvario joj se najveći san. A kako će sve da izgleda to kada prođe jedan određeni period, saznaćemo naravno, jer Miksi je najavila i spektakularan ulazak u Zadrugu 6. Jedva čekamo da vidimo kako izgleda nakon operacije.